Diskoteka. Kada vam jutro počne kako ne treba, kažu da će vam ceo dan biti nikakav. Međutim, koliko neki voditelji umeju da nam upropaste isti? Evo, na primjer, jutarnji program televizije Pink i voditeljka Jovana Janković. Citiram. Ovog jutra je zaista hladno u celoj Srbiji, oblačno i tmurno, a ovih dana nas očekuju i poskupljenja skoro svega. Da, ali nemojte očajavati osmeh na lice jer kažu da će evro sve više da raste i eto nama lepe vesti za jutarnji osmeh. Pa to je to. Ti kad nas raspoložiš, evo meni sad dođe da se smejem kao i ti sa sve tim zubima od 2 soma evra. No, tu je gostovala i Verica Rakočević, ovog puta sa idejom da priča o svom odnosu sa muškarcima. Citiram. Pa ne znam, ja nisam probirljiva, mislim uvek sam bila sa mladim i lepim muškarcima, iako me nisu zanimale ni njihovi izgled ni godine. Dobro, logika nije problem, nema je, ali šta je sa osmehom Srđana voditelja koji na sve to kaže, citiram, sigurni smo da ništa od toga neće proći neprimećeno i da ćeš zato i ostati najpriznatija kreatorka sa ovih prostora. Ne bi da paničim, Verica, ali mislim da te čak ni među njima niko nije slušao. Prelazimo malo na nedeljnu verziju televizije Pink i emisiju Magazin In. Voditeljka Sanja Marinković, citiram. Pitaću sad našu publiku u studiju, je li ima neko od vas od recimo 16 godina, molim vas, pitanje je malo eksplicitno, pa neka se ne javljaju maloletni. Nakon što su se svi pogledali jer nisu znali kako da ispune kriterijum da imaju 16 godina da nisu maloletni, Sanja se nadovezala sa, citiram, Niko, eto sam vam rekla da nama ne dolaze maloletni, samo inteligentni su tu, bravo, bravo. A onda aplauz ljudi među kojima je, što bi rekao Pantela, nastao kadar nevera. Na Prvoj televiziji jedna emisija istraživala je šta se sve dešava sa drugim delom filma Montevideo. Između ostalih intervjuisali su i mladu glumicu Ninu Janković, koju su između ostalih pitali i da li voli dobar provod i kako joj idu izlasci. Citiram. Pa super, evo baš mi 19. izlazi nova premijera u Narodnom pozorištu. A dobro, duša mala zbunila se. Bitno je da njoj izlazi i da je ona srećna. Nešto su nam zbunjive prirode ove nedelje bili opet i političari. Šta se dešava sa novom vladom Srbije, upitan je i lider LDP-a, Čedomir Jovanović. Citiram. Sve se to očekuje ovih dana. Tačno kada? Pa recimo, kao u onom filmu, dan posle juče. Dan posle juče. To je danas, Čedo, ali opušteno kapiramo da je vama haos. Kako se ostali snalaze u haosu pokazuje Dragan Marković Palma, pričajući dok je stajao tik uz Ivicu Dačića. Citiram. Ti niski prostaci zaslužuju da ih neko šutne posred da izvinete dupeta. Ja sam čovek stvoren za taj posao. Pogled koji mu je zbog te prozivke na visinu uputio Ivica bio je neprocenjiv. Nego da mi vidimo šta se dešava sa ostalim vestima, sastavnim delom retrospektive i to pod nazivom... Ma koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas. Pevačica Ksenija Mijatović održala solistički koncert. Zbog prevelikog duga Nadi Topčagić seku struju. Na snimanju novog spota pevačicu grupe Luna ubola škorpija. Ma koga ovo bre zanima? Eto, što bi rekla Goga Sekulić, citiram. Dobro, mislim da sam dosta dovoljno pričala. I jesi, a vale i mi smo. I to bi bilo to što se nas tiče. Sve ove lapsuse poslali ste nam upravo vi koji zajedno sa nama kreirate retrospektivu antidepresiva, a mi i dalje čekamo sve ispale na koje naletite. Šaljite nam ih i dalje na mail retrospektiva@tdiradio.com, a mi vam se javljamo opet za 7 dana. Pozdravljaju vas, On Marcello i ja Enes.